početak. Šta radi zec? Zec jede. Šta jede zec? Zec jede mrkvu. Šta radi konj? Konj jede. Šta jede konj? Konj jede travu. Šta radi majmun? Majmun jede. Šta jede majmun? Majmun jede bananu. Šta radi bato? Bato pije. Šta pije bato? Bato pije sok. Šta radi tigar? Tigar pije. Šta pije tigar? Tigar pije vodu. Šta radi medo? Medo čita. Šta čita medo? Medo čita knjigu. Šta radi Čiko? Čiko čita. Šta čita Čiko? Čiko čita novine. Šta radi sova? Sova čita. Šta čita sova? Sova čita knjigu. Šta radi Nodi? Nodi vozi. Šta vozi Nodi? Nodi vozi avion. Šta radi Paja? Paja vozi. Šta vozi Paja? Paja vozi auto. Šta radi Seka? Seka vozi. Šta vozi Seka? Seka vozi biciklo. Kraj.